za Nikola, primjer? Kako angažirao sam ga, igrao je u Montevideo 1 je igrao predsjednika Bugarskog saveza fudbalskog. Pa moraš li baš Bugar da go napraviš, me drago? Pa to mu je bila posebno onako, kako se spremao, dođem ja na snimanje, vidim on nešto ovako, a on stavio neku vilicu ovako, da bi izgledao malo onako blesavije, da bi izgledao bugarski. Ako može tako da izgleda. A on kaže, pošto u Rodama, tom specijalu, mi ga na kraju šaljemo nekim balonom za Sofiju. I on kaže meni, posle kad sam mu dao da igra Bugar, on kaže, poslao si me u Bugarsku, sad si mi dao Bugarsku, pa šta me, kaže, guraš stalno. Da, ako ne da idem ja, ako sad. Rekao, potpuno slučajno, nema nikakva namera. Mislim, De Niro ima neki odnos prema Srbiji, on je, kad je nešto je stopirao, pa je ostao bez para, pa su mu neki ljudi u Nišu pomogli, dali pare, pa ima ta anegdota kad je on rekao, pa kako da vam vratim, a ovaj mu je rekao, taj Nišlija, valjda, ma kad dobiješ Oskara će mi vratiš. I ovo je stvarno dobio Oskar. I Bugi vrake paride. Jeste, i onda kad je došao, on je bio 2 puta u Beogradu na festu. Dobro. I kad je došao, prvi put je bio sa Kumom 2, drugi put sa filmom New York, New York. I kad je došao prvi put, on je potražio tog čoveka i ne znam, dao mu onda, ako mu pozajmio recimo, ne znam, 200 maraka, tada ovaj pozna šta mu je dao. I njegova ćerka se zove Drina. On je čitao na Drini Ćuprija i tako da. Ima neku povezanost sa ovim podnebljem. I sad recimo obožava Novaka Đokovića. I onda kad smo bili mi u Njujorku, kaže mi Novakov otac Srđan Đoković, kaže, De Niro je zvao na večeru, kaže, li bi išao s nama? Ja kažem, kako da ne bi.